I danas započinjemo vlog sa Koko. Ovo je bila njena prva vožnja u kolima. Odlučila sam da je vodim u galeriju, ali smo prvo sele u neki restoran kako bi ona pila vodu. Naravno, tu smo već stigle sve da isprosipamo. Inače, Koko je jako poslušna i ja smem da je pustim bez povodca zato što mi bukvalno uvek ide uz nogu. Evo, ovdje sam se preslačila u Zari. Ona je sve vrijeme sedela u kabini i čekala me. A ovako izgledam ja kada isprobam jednu stvar u kabini. Prokuvam i nije mi dobro. Ovdje se gospođica uplašila pokretnih stepenica, pa sam morala da je nosim, ali posle smo kapirali da možemo liftom, pa smo ga malo više koristili. Bukvalno sam se zaljubila u ovu haljenicu, morala sam da je snimim i kupila sam maskicu neku 3D ili ja ne znam i šta je ovo, ali je prelepa. Onda sam uzela sladoled od Snickersa na nekom drugom mjestu, tako da nije bio kao prošli put, ali mogao je da prođe. Onda smo seli u restoran, ja sam pokupovala svašta nešto, neke relativno neke gluposti, neke trenerke i majice, ništa nešto bitno i posebno. Mislila sam to da vam snimam, ali mislim nije kao da je nešto wow. I dok smo čekali hranu, Koko je našla društvo u restoranu, ja sam uzela lignje, drugarica je uzela neku piletinu sa pečurkama. Da, sa pečurkama. A Koko nije želala ništa da jede jer je bila previše uzbuđena. Ovdje nismo znali ko će da plati, pa je konobarica izvlačila kartice i naravno moju izvukla namjerno ili slučajno. I ništa, kada smo to jele, krenule smo kući. Koko je bila jako dobra, ovdje je već i zaspala i eto, to je to.